Pozdrav iz Novog Kneževca. Nakon uspešno završene žetve graška, došao je na red I ovas. U LoginEKO ove sezone ovas imamo zasnovan na 850 hektara. Što se tiče operacija, rađena je setva, naravno, I planirana je svuda samo žetva. Međutim, na dva polja smo morali da odreagujemo u smislu rađen je tretman protiv larve leme I to u fazi cvetanja. U pitanju su dva polja u sanadu od po 16-17 hektara I nisu rađena cela polja, nego samo smo uradili uvratine jer lema napada odatle, kako ne bi dozvolili da nam uđe dalje u unutrašnje parcele. Tretman je rađen preparatom Cumulus koji je na bazi sumpora, faktički repelent. I on je dozvoljen u organskoj proizvodnji, pogotovo po našim Biosvisi Naturland standardima. A šta nam je sve potrebno za uspešnu žetvu ovakvog ovsa? Pa ispravni kombajni I dosta prevoza, jer treba, sudeći po izgledu, treba će svu ovu robu prevesti na naše silose. Što se tiče nekih izazova u žetvi, najveći izazov može biti poleganje ovsa. Kombajni moraju da idu sporije kako bi sve pokupili, uglavnom su I veće primese, tako da, a poleganje može da bude zbog raznih faktora, može da bude I zbog dobrog roda, može da bude I zbog nekih eventualnih kiša, vetrova, tako da svakako mi bi voleli to da izbegnemo, ako nekako možemo. Drugi izazov može biti istovremeno sazrevanje ovsa, pogotovo u našem slučaju, pošto na svih tih 850 hektara imamo posejanu jednu sortu, NS Jadar. Razlog je što druge sorte nisu prijavljene, međutim mi radimo na tome I nadamo se da ćemo na jesen imati, ako ne tri, barem dve sorte ovsa, kako bi mogli da dospevaju u neko različito vreme, jer sada, iako mi razvučemo setvu u tom optimalnom roku, kada dođu visoke temperature, jednostavno to negde sazri sve na blizu. Kako odredimo neki optimalan moment žetve? Manje više je to slično kod svih useva, mislim, znate I sami. Prvo I osnovno, vizuelni sam efekat. Pogledate, usev je sad promenio boju, možete da vidite kakve je boje ovaj naš ovas. S druge strane, uvek možete da uzmete zrno, da ga stisnete, pregrizete, da vidite da li je to tu negde blizu. S druge strane, I slama više nije zelena. Lakše se kida, tako da to su negde sve indikatori da možete krenuti u žetvu. Ali opet, treba biti obazriv zbog te početne vlage, tako da naša praksa je da kada vidimo da je blizu usev za žetvu, mi ipak uzmemo jedan ručni uzorak par dana pre, kako bi proverili vlagu, znači odnesemo na našu ekonomiju, I izvršimo na našoj haldrup vršalici I onda izmerimo u vlagomeru. Da bi ipak bili sigurni da šaljemo kombajn I da smo sigurni da se on neće taj dan vratiti sa njive zato što je vlaga neodgovarajuća. A kako biramo sama polja? Pa uglavnom krećemo po roku setve. Znači ovo je sad, na primer, polje gde smo krenuli setvu. Ovsa I s obzirom da je bila I neka korektna godina sa ravnomerno nekim raspoređenim padavinama, tako se I desilo da je ovaj ovas stigao prvi na žetvu I verujem da će taj redosled biti ispraćen kako je setva išla, da će nam tako I žetva dolaziti na red.
što se tiče neke početne vlage, sada sa ovog polja ona je oko 12%, tako da, što se kaže, idealan moment za žetvu. Današnju žetvu ovsa radimo sa dva kombajna. Sa našim leksionom 6800 sa slamotresima i leksionom 760 rotorašem. Neka podešavanja za žetvu ovsa, a da se recimo razlikuje sad u odnosu na grašak koji smo radili pre par dana, svakako je u samoj možda brzini, idemo sporije, recimo da idemo oko 4 km na čas, zbog same mase ovsa, zatim visina košenja. Videli ste da smo grašak bukvalno kosili do dole, hederi su kopirali teren, dok ovas kosimo na nekih 20 do 30 cm, na toliko da bi narednom obradom mogli te žetvene ostatke da unesemo tanjiračom, recimo. Neke razlike u odnosu u podešavanjima mogu biti i u vetru, na primer. Jer ovas je lakši i samim tim, ukoliko bi vetar ostao isti kao i kod žetve graška, došlo bi do gubitaka samog zrna ovsa. Što se tiče hedera kombajna, ajde malo i o njima, 6800 ima klas konvio od 770, moj lični favorit iz razloga što ima produženi sto, što ima gumu koja lakše prihvati zrno, ne odbija se zrno tako kao od lima i eto, najviše iz razloga produženog stola. S druge strane, Max Flex header koji također kopira teren, ima malo kraći sto u odnosu na konvio, ali svakako dobar, ne jednako dobar, ali dobar. Svi terminatori su nam također uključeni kao i kod graška i u ostalom u svakoj kulturi svi terminatori su nešto neizbežno u našoj žetvi. Iako opterećuju kombajn čak i do 30%, znači kombajni troše više goriva, idu sporije, ali mi imamo koristi od njih, već smo pomenuli, M melju to seme korova ako ga ima, isto tako melju i rastur, odnosno u slučaju da se ovas otresa, on će opet proći kroz svi terminator i biti samleven, nećemo ga posejati i nećemo ga imati u narednom usevu. Evo i mene konačno malo u kombajnu da se razladim i da vidim malo sa robikom kako sve to ide, tako da Robi, jel možeš nešto malo da nam kažeš više o samim podešavanjima za uspešnu žetvu ovsa? Može, evo ja sam izabrao tu ovas kao za žitaricu, sad idemo na automatski podešavanje kombajna, jedino što sam ja štelovao to je štratikija ovde za poboljšavanje vršitbe. Tako da to je to što sam od... Znači to su neki dodatni parametri još za poboljšanje recimo čistoće u bunkeru, jel da? Šta tu imamo na primjer? Šta podešavaš, šta smanjuješ? Pa ima tu bubanj, sito, da radi nežno vršenje, poboljšavanje vršitbe, poboljšavanje čistoće zrna i da nemamo loma. Da. Tako da to je što se tiče podešavanja. Kako masa ulazi u kombaju, tako on automatski podešava sito, bubanj i sve ostatke parametre da bude što čistije zrna u bunkeru. Šta bih ja još mogao da dodam, neke eventualno dodatne mere kada je u pitanju gluten-free ovas, na primjer. To što mi sad idemo u pravcu bezglutenske proizvodnje, i naš ovas, ukoliko možemo da prodamo, prodamo ga kao bezglutenski, iako je on sam po sebi svakako bezglutenski, ali može da sadrži primese drugih žitarica ili čak i semena korova koje sadrže gluten i time da ga kontaminiramo. Prvi preduslov nam je kod te proizvodnje negde izbor parcele. Gledamo da recimo u poslednje 2 do 3 godine na toj parceli nije bio glutenski usev. Time smo obezbedili neki prvi preduslov za uspešnu
bezglutensku proizvodnju, da kažem. Pored toga gledamo da nam je oprema čista, da ne kontaminiramo usev taj bezglutenski sa nekim primesama opremom. Ajde, za kombajn mogu da kažem da je sigurno čist, zato što ga i redovno izduvavamo, a pre ovsa je radio grašak, tako da i grašak je bezglutenska kultura i sigurno da su onda svi transportni putevi time očišćeni. Ali pored kombajna koji je, eto kažem, da je čist, isto tako se ponašamo sa našim prikolicama, bilo transportnim ili pretovarnim, pre te žetve ih operemo, umetlamo, operemo, izduvamo i na kraju napravimo zapisnik da smo mi čisti i prema sertifikacionoj kući da imamo sledljivost kod takvih primera kada prelazimo sa jednog useva na drugi, pogotovo ako pričamo o bezglutenskoj proizvodnji. I Robi, šta ti misliš, koliko ćemo uraditi danas? Evo, ova parcela je 53 hektara, ovo treba da završimo danas i posle vidit ćemo šta dalje. Super, drago mi je da to čujem. Pretovare vršimo kombajnima direktno u naše transportne prikolice ili pretovarne prikolice, ako je slučaj da imamo kamione u žetvi. Jer tada želimo da znamo koliko smo tačno robe dali kamionu, s obzirom da pretovarna prikolica ima svoju vagu. Na kraju, sve te naše pretovare, da li transportne prikolice ili kamione, otpremamo na silose putem naše mobilne aplikacije. Mi žetvene ostatke ne iznosimo sa njive, nego ih usitnjavamo. Znači, na kombajnima rade sečke. Žetveni ostaci ovsa su nama vrlo značajni kao organska materija. Iako se sporo mineralizuju, imaju uticaj na povećanje humusa. Iako je to dugotrajan proces, ali eto, to je taj neki pozitivan efekt. Za razliku, na primjer, od žetvenih ostataka graška, koji se relativno brzo mineralizuju i oni utiču na povećanje azota u zemljištu. To bi bilo to u nekim najkraćim crtama što se tiče žetve ovsa. A mi se vidimo uskoro na žetvi lana. Ćao!